Aj ponovo, aj ponovo. Šta se vidi? Ništa u glavu. Aj ponovo. Udario si na sklonu, zoni. Stavi auto, će upatljivati. Ja zovu ga celo večer. Nije, daj. Ajde, dođi, možda. A stani možda se naplaćujemo, sine. Slik ti s njima. Daj, prebaci na šta se snimaju, prebaci onda. Pojačaš. Ne, smanji da čujemo hrkanje, posle pojačaš. Kako pojačati? Evo, sad će da duži. Ne. Nije to čorak. Taj čorak. Neko ko hoće ga probudi, a ne zna to. Nije amak. Ko? O! Ovo je preskivana kamera, sad se nam smeju. Nije krtek, to nenormalno. To sam ja mislio. Čekaj. Rekao, dobro, idem. Samo si na terenu. Lezi, ako si redom glavu, ubio si čovjek. Nema teoriju. Ja ću, slušam. Da, ja ću prihvatiti. Ajde. Ma nema teoriju, neće ga probuditi. Ja ću prihvatiti. Piću muzika sve vreme. Ne možeš ga probuditi. Ja ću ga muzika. Evo nakon još ne uživaj. Ajde. Ma ništa, nema. Ivane! Sve prepoznaje.